Svi se pitamo kako zapravo izgleda učionica budućnosti u svetu koji se, menja iz dana u dan. Danas ćemo da zavirimo u samo srce jedne neverovatne obrazovne revolucije. I to ne negde daleko, već ovde kod nas, u Srbiji. Ajde da vidimo kako to veštačka inteligencija iz korena menja način na koji učimo. Budućnost digitalnog obrazovanja nije mesto na koje idemo, već mesto koje zajedno stvaramo. Znate, ovo je mnogo više od neke inspirativne rečenice. Ovo je, u suštini, vodeća filozofija koja pokreće ceo projekat o kojem danas pričamo. Dakle, ključna ideja je budućnost se ne čeka. Ne, ona se aktivno gradi. I što je najvažnije, gradi se zajedno. A to mesto gde se ta budućnost aktivno gradi, kod nas u Srbiji ima i ime. To je Centar za robotiku i veštačku inteligenciju u obrazovanju. Ili, mnogo jednostavnije, CRI. U narednim minutima idemo da vidimo šta se to tačno dešava unutar njegovih zidova. Dobro, ajde da zaronimo malo dublje. Koja je uopšte vizija iza jednog ovakvog centra? Cilj je zaista ogroman. Ideja je da CRI postane glavni pokretač digitalne transformacije obrazovanja. I to ne samo u Srbiji, već u čitavom regionu. A kako? Kroz pametnu i sistematsku primjenu najnovih tehnologija. Ali postavlja se logično pitanje, kako je jedan ovako ambiciozan centar uopšte i nastao? Odakle je sve počelo? Sad prelazimo na taj deo priče i vidjet ćemo da je ključ svega zapravo jedno vrlo moćno međunarodno partnerstvo. Dakle, ko su ti ključni igrači? CREA je zajednička inicijativa osnovana 2020. godine. Sa jedne strane tu su Univerzitet u Beogradu, konkretno Učiteljski fakultet i Ministarstvo prosvete Srbije, a sa druge je kineski tehnološki gigant kompanija NetDragon Websoft Holdings. Samo kad pogledamo ko je sve uključeno, odmah je jasna i veličina i ozbiljnost celog projekta. Ono što je ovdje stvarno fascinantno jeste brzina. Samo pogledajte. Od prvog potpisanog memoranduma u maju 2018. pa do zvaničnog otvaranja centra u junu 2020. prošle su jedva 2 godine. To je zaista ekspresno. A priča se ne zaustavlja tu, zamah se nastavlja, jer je plan da već 2025. godine CREA postane prvi UNESCO nacionalni centar za veštačku inteligenciju u obrazovanju u celoj Evropi. Dobro, sad znamo ko stoji iza svega i kako je nastalo. A sada, ono što smo svi čekali. Hajde da konačno otvorimo vrata i zavjerimo unutra. Kako, ali stvarno, izgleda ta učionica budućnosti? Krećemo u naš mali virtuelni obilazak. I naša prva stanica je pametna učionica. Sad, nemojte da zamišljate ovo kao neku jednu spravu ili uređaj. Ne, ovo je više kao centralni nervni sistem cele učionice. Jedno sve u jednom rešenje, koje sve te moćne AI alate uvlači direktno u svakodnevnu nastavu. Hajde da vidimo šta sve čini taj nervni sistem. Prvo, imamo Promethean interaktivne table, znači saradnja na maksimumu sa čak 20 dodirnih tačaka istovremeno. Zatim, tu je Edmodo Classroom. To je online platforma koja spaja klasičnu nastavu sa iskustvima iz virtualne realnosti. Idemo dalje. AI Teaching. Ovo je zanimljivo. Animirani avatari koji mogu da pomognu nastavniku ili čak da ga zamene u nekim delovima. I na kraju 101 Virtual Lab, 3D verzija. To je simulator gde se naučni eksperimenti izvode bezbedno koliko god puta je potrebno. Kad se sve ovo spoji, klasično predavanje više nije jednosmerna ulica, postaje pravo interaktivno igralište. Ali naravno nije sve samo u praćenju nastave. Idemo sada korak dalje da istražimo alate koji su specifično napravljeni da probude kreativnost, podstaknu timski rad i, što je najvažnije, da nauče rešavanju problema. Ovdje treba obratiti pažnju da ne dođe do zabune. Imamo 2 alata sa sličnim imenom, ali sa potpuno različitom primjenom. Dakle, 101 Virtual Lab u 3D verziji je simulator koji se koristi na ekranu. Super stvar za ponavljanje eksperimenata u totalno bezbednom okruženju. Ali sa druge strane imamo VR verziju. Tu se stavljaju VR naočare i bukvalno se uranja u eksperimente iz fizike, hemije, biologije, a to dokazano baš značajno poboljšava rezultate učenja. Pogledajte tek ove alate. Ovo je stvarno fokus na stvaranju. Znači, imamo VR Mistycraft, gde se bukvalno grade čitavi VR svetovi prostim prevlačenjem elemenata. Pa onda Coding Galaxy, koji uči decu kako da razmišljaju kao programeri, algoritamski. Zatim Adbox, koji daje alate da se prave i dele sopstvene videoigre. Pa čak i onaj najjednostavniji Bebot robot, koji klince uči osnovama logike i programiranja. Dakle, šta je poenta svega? Osnažiti mlade ljude da ne budu samo korisnici, već kreatori.
I što je jako važno napomenuti da ne bude zabune, sva ova tehnologija nije namenjena samo učenicima i studentima, apsolutno ne. CRE nudi i izuzetno moćne platforme koje pomažu i nastavnicima, ali i upravama škola. Cilj je da se izgradi jedan kompletan ekosistem koji pokriva ceo obrazovni proces, znači jedan sveobuhvatan, holistički pristup. U redu, sva ova tehnologija zvuči zaista impresivno, ali uvek postoji ono ali. Kakav je stvarni uticaj? Da li sve ovo zaista radi u praksi? E pa, hajde da pređemo sa priče o tehnologiji na priču o rezultatima, o konkretnim merljivim uspesima. 20.000. Samo na trenutak da razmislimo o tom broju. To je broj nastavnika i razredne i predmetne nastave, čije se digitalne veštine i kompetencije unapređuju kroz programe ovog centra. I to je ključ. Ne radi se samo o tome da se nekome da tehnologija, već je o obuci ogromnog broja prosvetnih radnika kako da je stvarno efikasno iskoriste. A ta obuka je, moram reći, izuzetno temeljna. Nije to neki kurs od par sati. Govorimo o kurikulumu od 6 modula. Kreće se od osnove, od 8 ključnih kompetencija po UNESCO standardima, a onda se ide dublje. Veštačka inteligencija, obrazovni roboti, proširena i virtualna realnost, 3D simulacije, pa čak i obuka za konkretne najnovije alate kao što je Google Gemini. I znate šta, ovaj uticaj ne primećujemo samo mi, primećuju ga i vodeći svetski stručnjaci. Recimo, profesor Douglas Hartman sa Michigan State univerziteta je posjetio centar i nazvao ga, citiram, najsavremenijom obrazovnom i tehnološkom infrastrukturom. Kad vam tako nešto kaže jedan renomirani svetski istraživač, to je stvarno velika potvrda kvaliteta. Ali na kraju dana, znate kako se kaže, najbolji dokaz su rezultati. I to rezultati studenata. A oni su, impresivni. Pogledajte samo, 2022. godine tim doktoranada osvaja prvo mesto na globalnom takmičenju, pa onda 2023. 2 studentska tima osvajaju nagrade i evo sad 2024. tim doktoranada ulazi u polufinale sa jednim jako važnim projektom. To nisu samo lepe priče, ovo su konkretni, opipljivi dokazi da ceo ovaj model zaista funkcioniše. I kad sve ovo sagledamo, logično se nameće jedno veće, šire pitanje. Da li je ovo što se dešava ovde u Srbiji možda nacrt za budućnost obrazovanja i na nekim drugim mestima? Možda čak i širom sveta? Ajde da probamo da sumiramo, da izvučemo one najvažnije lekcije iz ovog modela. Prva stvar, globalna saradnja je apsolutno ključna. Znači partnerstvo između države, univerziteta i privatnog tehnološkog sektora. Druga i možda najvažnija stvar, osnaživanje nastavnika. Fokus nikad nije samo na tehnologiji, već na obuci onih 20.000 ljudi koji će je koristiti. I treća, stvaranje kompletnog ekosistema. Dakle, alati za sve, i za učenike, i za nastavnike, i za administraciju. I za kraj da ostavimo jedno pitanje da visi u vazduhu. Pitanje za razmišljanje. Posle svega ovoga što smo videli, da li bi ovakav jedan model, koji se zasniva na saradnji, na obuci i na pametnoj tehnologiji, mogao da transformiše učionice pa bilo gde? Jer kao što smo čuli na samom početku, budućnost obrazovanja se zaista ne čeka, ona se stvara.